Za ovu pitu predstavljanje nije ni potrebno. Kada vidite koliko je ona meka i hrskava u isto vreme, sve će vam biti jasno. Slušajte. Koliko listića i koliko je ona prelepa. Za pripremu testa uzimamo 500 grama mekog brašna, ovo je tip 400. Dodamo malo soli, sad to malo promešamo. U ovo testo ide i malo praška za pecivo, nekih 5 grama. I sad to opet sve malo promešamo. Pa sipamo 300 ml tople vode. Ovdje imam 2 kašice ulja, skoro sve ću da sipam. Ostavila sam otprilike pola kašike. I sad to ovako mešam varjačom. Možete naravno, koliko vam je lakše, da radite sve i rukom. Ja uvek nekako ove, kad su vlažni sastojci, prvo varjačom. Ne volim kad mi se mnogo testa zalepi za ruku, mada mi se i to nekad desi. Pa tek onda nastavim da mesim rukom. Mesim da pokupim ovo svo brašno iz posude. Ne bi trebalo mnogo da vam se lepi za ruke. I trebalo bi da je fino mekano i da sve ide lagano. Kad pokupimo svo brašno iz posude, ovo pola kašičice ulja prelijemo preko testa i nastavimo da mesimo. Posebno sad kad dodate ulje, neće se lepiti za ruke i bit će vam mnogo lakše da premesite, tačnije izmesite. Podignete ovako, pa stisnete, podignete, pa stisnete. Naravno, vi što mesite godinama znate već, a ovo je bilo više za početnike. Sad, kada smo ovako izmesili, ostavimo u ovoj posudi da odstoji 10-15 minuta. Posle 15 minuta brašnom pospemo radnu površinu, pa testo izvadimo i na radnoj površini ponovo izmesimo. Stavila sam jako malo brašna, čisto da mi se odmah ne zalepi. I sad nastavljam ovdje da mesim. Nećemo ni ovdje mesiti dugo jer nije potrebno. Ukupno sam mesila minut i pol. Posuću malo brašna od gore i od dole i ostavit ću da odstoji 5 minuta. Nakon 5 minuta sve ću ovo da rasklonim zato što mi je potrebna cijela površina stola. Za premazivanje sam omekšala 100 grama maslaca, možete da koristite i margarin, i dodajem 50 ml ulja i sad ću to sve zajedno izmešati da se sjedini, a onda ću staviti u frižider do korišćenja. Povezalo se i sada ide u frižider. Pospemo radnu površinu brašnom, pa testo stavimo, malo ga prvo rukom ovako istiskamo, a zatim oklagijom razvlačimo. Možete da vidite da je testo baš fino mekano i da ide lagano. Rotiramo pa razvlačimo opet gore dole. Posipamo pomalo brašnom od gore kako nam se ne bi lepilo kada okrenemo. I sad opet gore dole. Meni je ovo najjednostavniji način, vi možete da razvlačite onako kako je vama lakše. Ovo je jedini proces koji traje malo duže i od mešenja. U jednom momentu vidjet ćete testo da je dovoljno tanko,
pa nećete ga više prebacivati, nego ćete ga ostaviti ovako na stolu, pa ćete krenuti da ga razvlačite što tanje možete. Ako se malo zalepi za sto, ostavite ga tako. Lakše ćete moći da razvučete što više. Evo ga ovako. I sad uzimamo prethodno pripremljeni premaz, pa sa njim mažemo cijelo testo. Nisam utrošila sav premaz, jer će mi trebati sada malo kada budem testo prebacila. A testo ovako prebacujem. Kao pismo, na trećinu. I ujedno lepo poravnamo. Da. Sad ćemo malo namazati ovdje, iako imamo već ovdje, malo ćemo samo sve premazati. Pa ćemo ovu stranu prebaciti. Sad sa ovim ostatkom premazujem cijelu ovu površinu. Kada to uradimo, onda ovako cijelo testo ćemo uviti. Kada uvijemo, presečemo na pola. Uzmemo jedan deo, ovako ga okrenemo, pa ga stisnemo. Pa uzmemo ovaj drugi deo, pa i njega stisnemo. Prekrijemo najlonom, prekrijemo krpom i nosimo u frižider 30 minuta. Dok je testo u frižideru, pripremam nadev. Sitno seckam jednu glavicu crnog luka. Luk sam dodala u 300 grama mlevenog mesa. Sitno ću naseckati i jedan veliki krompir. Možete da ga narendate ukoliko tako više volite. Ovaj krompir ima 350 grama. Dodajem zatim soj biber. Količina koju dodajem je 1 kašičica soli. I dodajem bibera. Biber dodajte po svom ukusu. Mi volimo nešto začinjenije, tako da ga sad ovdje ima više. Nekako nam ni pita sa mesom ni krompirom nije dovoljno ukusna ako nije začinjena. Sad kad ovo promešam, nadev je gotov. Uzmemo jedan papir za pečenje, stavimo na radnu površinu, zatim stavimo preko prvi deo testa. Onda ga ovako rukom malo raširimo, koliko je to moguće. Pospemo sa malo brašna, pa razvlačimo oklagijom. Testo razvlačite na širinu fleha od revne. Raširimo malo veće, zato što ćemo jedan deo savijati. Kada raširite, treba da vam izgleda ovako. Malo da prelazi preko, jer ćemo taj deo savijati. Možete još dodatno malo ove ivice da raširite, da ih istanjite i to bi bilo to. Sada stavljamo nadev. Ukoliko ne želite da stavite živo meso, možete da stavite i prodinstano. Ali ja to ne radim zato što će se ova pita peći na 220 stepeni i onda kad se ona peče na toj temperaturi, pa nekih još 40-45 minuta, meso će se sigurno ispeći. Namerno sam iseckala krompir, kada ga narendam, onda mi jako puno ispusti vode kada ga ostavim da odstoji. I sad raširimo ovako svuda pomalo. Kada završimo raspoređivanje, sklonimo sa strane
pospemo brašnom radnu površinu, pa stavimo drugi deo testa. Sad njega ovako malo razvučemo opet rukom. Pospemo brašnom, pa nastavimo da razvlačimo. Možete da okrenete sada testo, pa će biti još ravnomernije razvučeno. Uključila sam brenu da se zagreva na 220 stepeni. Možete sad uklagijom malo levo-desno, gore-dole. Pospete brašna taman toliko da vam se ne zalepi za sto ili za oklagiju. Ako stavite previše, kore će biti suve i tvrde. Namotate na oklagiju. Povučete pleh i odmotate. Ako je ovako malo veće, jednostavno samo namestite. Evo ovako. Ostalo je sada da savijemo ove delove, samo malo da nam ne bi sokovi cureli napolje, ništa specijalno. I sad sve premazujemo uljem ili maslacom, izaberite sami. Za kraj možete i ne morate posuti nekim semenkama, ja ću ovako da pospem da mi se fino šareni. Nosim pitu da se peče. Pita se ispekla. Vreme pečenja je između 40 i 45 minuta. Izvadit ću je iz pleha i ostaviti da se prohladi. Još je poprilično vruća, ali moram da isečem, deca gladna. Sad ćete samo da čujete kako hrska. Pogledajte. Prelepo parče pite, bogato, a tako hrskavo. Prijatno.